Dobro, izlazim. Na svakom ispitu... Ne, maca je po 220 kao i obično i napon... 380! Ne, nemojte! Pa pati se! Pa ti ono da... Pa ja da ću rekao, mi ja nije nikada... Čekaj, ono da... Ako se ova nervija da ne ću... Mora da je... Ona je sa steškom... Evo da se steškom... Sa steškom, sa steškom... Sa steškom... Sramota odluka je ona ne, da, nezakoniti ne Ja, sad ste morali imati sami.
će stajati za novac bilo kom. Znači da ima šta to je uopće konkretno. Čekaj.